Ćao svima, dobrodošli smo i novi video na ovom kanalu. Kao što vidite po naslovu, danas 24 sata ignorišem moju sestru Elenu Cvetković. I da, idemo u njenu sobu, pa vam se javim, ćao! Ljudi, evo me u njenu sobi. Elena, možeš molim ti da mi doneseš olovku? Elena, možeš molim ti da mi doneseš gumicu? Elena, možeš molim ti da mi doneseš samo sok, pošto sam ga zaboravila. Elena, pošto ideš uskoro u školu, može da mi doneseš malo ranije, malo da poraniš, pa možeš da mi doneseš ovo, kako se zove. Zaboravila sam u školi kišo, bran. Elena, molim te, možeš da mi doneseš moju lutkicu da se malo igra? Elena, možeš da mi doneseš... E, ljudi, sad ćemo pokazati koliko je sad. Evo, tačno je 13:16. Da. I ona ne zna da je 24 sati ignoriš. A, majke. E, sad ćemo pokazati nešto. Znači, ona ne zna da je ja cijelo vrijeme ignoriš. Znači, ona nikad neće saznat da je ja ignoriš. Ali, bukvalno ne. Helena, idemo u krevet. Helena, možeš molim ti da doneseš jastog? Zaboravila sam ga u školi. Išli smo na pidžama žurku, drugarice su me zvale. Helena, možda mi doneseš gaćice? Sam isto zaboravila u školi. Zato što se moja lutkica ukakila, pa sam morala da je presvučem. Helena! Možda mi doneseš pelene od naše mlađe seke, da je presvučem, ukakila se. Možeš li, molim te? A možeš da mi doneseš moju UFO master? Uzela mi je naša beba, pojela ga je, pa ga je ispljunula i onda ga je slomila. Možda mi ga doneseš da ga popravim? Znači, ona je bukvalno luda. Kako može beba, koju u stvari nemamo bebu, kako lutka beba može da se ukaki i da... Konta, jaštok ne može da bude u školi jer nikad nismo imali pidžama žurku. Jer ona je normalna, ali stvarno. Evo, slušajte šta će dalje da kažem. Hej, Helena, musim da neseš štati u škole. Pojela sam ga pa sam ga slomila slučajno. Drugarica mi ga uzela onda i onda možeš... A pošto živimo blizu nije, možeš da daš od drugarice da uzmeš od drugarice. Slučajno mi ga je ponela, pa je... ali slomila je tako, namjerno je slomila, ali baš sva sreća da je slomila tamo gdje ja znam da popravim, pa da mi doneseš da ga popravim. I možda da mi doneseš ove pelene od naše bebe, upravo se i upiškila. Pa moramo da je presvučem. Ljudi, sad ćemo čuti kako se zove drugarica i gdje živi. Moja drugarica živi u Jovana Čirića Ljubalubatić 1946. Pa je moja najljena drugarica, zove se Pelene. Znači, njena drugarica. Izgubila sam stikice koje mi je dala, pošto sam ih slučajno bacila na krov. Ona nije normalna. To su njeni stikice, pa je slučajno bila luda. Pa je možda, kad se nije mogla rasaniti, sigurno je svoje stikice odnala na krov. Sad ćemo čuti od nje. I onda su pali na žicu i sve su izgoreli, tako da moram da ih... Brzo! Mrtvi su! Moraš brzo da mi ih doneseš da ih probudi! Umreće za uvek! Uvijek su samo gore. I nigde nije imalo vatre kako na žicu onda da umru. Ako nije zapale. Jajna. Zapalit će se! Nemam više gdje da ih spasem! I... Jedan mi ih ubeće žolju.
Kontam da je preluda. I stvarno, udarala me juče žica. Možeš malo da me odneseš kod doktora? Šta je je udarilo? A sad shvatam zašto je luda. Idemo kod psihologa. I kod doktora. I kod doktora. I onda kasnije još nisam kod doktora. Dobro. I kasnije još ti si doktor. I ja pa još je uvek upaljena kamera. Ti kao da... Ti si doktorica, kao da le... I ljudi, sad idemo kod doktora da vidimo šta je sa njom.